smo uložili 300.000 dinara. Nalazimo se na Staroj planini. Ja sam dobio za selo Rosomić. Po uložiću u krevete, u, znači kupatila, kuline, onda imamo tu ispred letnikovci, pa ćemo dalje još, znači, tokom iduće godine da se usavršavam. Pa, do sada nekde oko 800.000 dinara sam uložio gore, ali još će najvjerojatnije da bude kako bi bilo udobnije i lepše.